Mi se da je ova godina počela crnom statistikom kada je reč o saobraćajnim nezgodama. Kakvi su zaista podaci, šta su najčešći uzroci nezgoda i na koga bi apeli nadležnih posebno trebalo da se odnose? O tome razgovaramo sa Milanom Ilićem iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Gospodine Iliću, dobroveče i hvala vam lepo što ste ovde. Dobroveče. Nekoliko saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom obeležili su samo jučerašnji dan u Novom Sadu i okolini. Šta kažu podaci i koliko ih je bilo od početka ove godine, dakle u ova 4 dana? Nažalost, u tom smislu godina nam je krenula sa crnom statistikom. Naime, imamo 5 poginulih lica za prva 3 dana, sa presekom prva 3 dana, i to nije dobar početak. Naime, kako smo dobro završili prethodnu godinu, tako nismo dobro krenuli sa ovom. Nadam se da će apeli kroz ovakve emisije, kroz druge aktivnosti drugih državnih organa i subjekata doprineti da se te brojke, smanje. Naime, prošlu godinu smo završili sa 495 poginulih lica, što je 58 lica manje poginulih u odnosu na isti period prošle godine, 17.000 manje povređenih i 33.000 manje saobraćajnih nezgoda u odnosu na isti period prošle godine. Dakle, to je na neki način, možemo reći, ako možemo reći, neki uspeh u odnosu na prethodnu, godinu. Nadamo se da će ovi brojevi da stanu koje smo sada spomenuli i da ih neće biti u budućnosti. Kažite mi, kada je reč o ovim saobraćajnim nezgodama koje su se desile od početka ove godine, šta su uzroci, u kojoj meri je na to uticalo nepoštovanje saobraćajnih propisa, neprilagođena brzina vožnje pod dejstvom alkohola? Kako mi to kažemo u struci, svakako nadležni organi će tačno utvrditi šta se desilo, ko je doprineo i u kojoj meri je doprineo. Ono što mogu uopšteno da kažem, a to je da je svakako, kao što ste rekli, bila prisutna brzina. I zato je ovo prilika da apelujemo na sve vaše gledaoce da uvek poštuju brzinu, naročito u ovim uslovima smanjene vidljivosti. Dakle, brzina je bila prisutna u nekim od ovih nezgoda. Dakle, dalje vidljivost, neiskustvo vozača, pogrešno korišćenje svoje saobraćajne trake, i u tom smislu su to neke uopštene neke greške koje se pojavljuju. A ono što je najgore, a to je da ne možemo da predvidimo šta će od tih uticajnih faktora da se sklopi u jedan, kako mi to kažemo, sticaj okolnosti. Saobraćajna nezgoda je niz nepovoljnih okolnosti koje su se desile u istom trenutku. Bilo šta od toga da je izostalo, ne bi bilo takve posljedice. Nekad je to dovoljna nepažnja sa običnim mobilnim telefonom ili pogled od jedne sekunde na telefon koji je sa strane i može da dovede do fatalnog ishoda. Bez obzira na to što kazne nisu male, što je kaznena politika pooštrena poslednjih godina, i dalje se, nažalost, dešavaju takve situacije, i dalje vozači nemaju svest koliko to može da bude opasno. Kako dopreti do takvih učesnika u saobraćaju? Ljudski faktor je najdominantniji faktor u nastanku saobraćajnih nezgoda. Statistika kaže da je to negde oko 96-97%. Negde oko 7-8% je faktor puta i negde tek oko 1% je neispravnost vozila. Dakle, tu je najveći potencijal. Kako dopreti do naših građana, kako razviti svest? Treba li još pooštriti kaznenu politiku? Velikim kaznama svakako u nekom trenutku. Imamo primere kada neko od naših vozača ode u inostranstvo, kažu besprekorno poštuju sve propise. Zašto? Kaže, tamo su ogromne kazne i odmah mi dođe na naplatu. Dakle, izvesnost otkrivanja prekršaja, izvesnost kažnjavanja, oštro kažnjavanja, svakako utiče na svest nekih ljudi. Mi onda kažemo, kod njih je razvijena kultura ponašanja. Između ostalog, se i na takav način razvija kultura. Drugi oblik uticaja na svest je svakako kroz određene kampanje koje inače sprovodimo u velikom broju, i uticaj na podizanje svesti o opasnostima, o mogućim događajima, i pokušamo i na takav način da dopremo do nekih od njih. Jeste, Agencija za bezbednost saobraćaja je tokom prethodnih godina i tokom prošle godine imala niz projekata kojima ste pokušali da podignete svest učesnika u saobraćaju. Šta je do sada urađeno i šta biste izdvojili kao najvažniji projekat koji je dao neke najbolje rezultate? Agencija je samo jedan od subjekata bezbednosti saobraćaja. Ono što možemo da se pohvalimo, a to je da u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova najveći deo svojih aktivnosti zajedno sprovodimo. Dakle, zajedničkim aktivnostima pokušamo da utičemo na svest ljudi. Takođe, ono čime se možemo pohvaliti, a to je da sarađujemo sa 161 lokalnom samoupravom na određen način, i gde mi kroz određene pilot projekte njih
podstičemo da i oni sprovode slične aktivnosti i pokušamo da dopremo do svih kategorija učesnika u saobraćaju. Ono čime se, da kažem, ponosimo, a to su 60 do 70 hiljada obuka mališana kroz pažljivkovu smotru. Takođe, svake godine svakom đaku prvaku podelimo, dodelimo, to isto na nivou 60 do 70 hiljada primeraka pažljivkovih pravila. Ogroman broj besplatnih autosedišta podelimo uz obaveznu edukaciju roditelja. Prema svim ciljnim grupama zapravo sprovodimo aktivnosti. Iako je važno da se sa edukacijom krene u tom najranijem periodu i uzrastu. Da, tačno. Od najranijeg iskustva, ali ono što uvek želimo da napomenemo, a to je da svi faktori kroz formalno obrazovanje od vrtića preko osnovne škole i kasnije kroz srednje škole nije dovoljan uticaj koliki je uticaj roditelja. I zato ovom prilikom apelujemo na roditelje da svojim pozitivnim primerima, pozitivnim stavovima o svim propisima doprinose da se deca vaspitaju od najranijeg svog uzrasta, od vrtića. Kroz školovanje, svakako kroz programe, kroz aktivnosti, kroz edukaciju na nacionalnom nivou, ali i kroz lokalne samouprave, pokušavamo da podignemo taj nivo svesti i kod deci i kod odraslih na što više nivo. Usvojena strategija o bezbednosti saobraćaja, ovoj godini krećete sa realizacijom kroz akcioni plan. Šta on podrazumeva? Tako je, strategija, nacionalna strategija o bezbednosti saobraćaja 2020. do 2030. godine usvojena je u skladu sa globalnim planom bezbednosti saobraćaja, donesen na nivou Ujedinjenih nacija. Aktivnosti koje su planirane su sa jednim ciljem, a to je da nema poginule dece od 2030. godine, dakle imamo viziju nula. To je strateški na svetskom nivou globalni plan. Mi smo ga takođe usvojili i u odnosu na 2019. godinu da se prepolovi broj poginulih, a to je negde na nivou ispod 370. I ono što planiramo da radimo, ne samo mi, nego i kroz druga ministarstva u saradnji sa njima, kroz lokalne samouprave, a to su svakako istraživanje, dobijanje određenih podataka, gde su problemi, sagledavanje mogućnosti rješavanja problema i, kao što smo već napomenuli, ogroman broj edukacija na svim nivoima od dece pa do njihovih roditelja, ali isto tako i baka i deka koji su svakako važan faktor u porodici koji utiče na vaspitanje naše dece. Gospodin Iliću, hvala vam lepo na gostovanju u Razglednici. Hvala vam.